Pa ne, to bi trebalo. Trebalo bi da bude tako, tako je. Tako je. Ali dotle imate mali milion, imate dolazak na posao koji može biti biciklom, pešak ili ne, može da vas kiša hvata dok dođete, pa onda niste raspoloženi, ne smijete se, mokri ste. Ili niste platili ratu za kredit, ili ne znam ja, mislim, na raspoloženje dosta stvari može da... Zakon je dozvolio, sad i tu, ja pitam, ja slušam ljude, zakon je dozvolio da radite, ne znam, toliko i toliko, a da posle toga idete u svoju privatnu. Ja sam imao primer mog rođaka koji je rekao, ej, nemoj sad tu, dođi popodne kod mene, ja ću ti to obezbediti. Da. Jer Hipokrat gleda sa neke strane. Da, gleda i ja kažem, vi ćete u privatnoj uvijek dobiti osmeh od doktora i sestre. Uvijek ćete dobiti osmeh. Ali moramo platimo. A mi ovde odbija nam se... Ali što se tiče leka... Nisam ja protiv privatnog, ja idem... Lečenja i bolesti, isto ćete proći. Jedino što će vam možda biti lakše što ste platili, dobili ste osobe. Mislim da je sasvim, sasvim korektno. Dobro. A ne daj Bože za operaciju u privatnom sektoru. Ja sam malo za keralo, vi znate, ali nama se odbija. Tako je. Od ličnog dohotka, da imamo osmeh svuda. Svima se odbija, tako je, svima se odbija. Vaš stav po tome? Za odbijanje ili osmeh? Za to što postajemo dvojna ličnost. Da, no, pazite, najgora stvar koja može da vam se desi da... Napašće vas neki posle ovog intervjua? Možda. Najgora stvar je da vi budete ucenjeni i da vas lekar iz državne pošalje privatno. Da opet pogleda. Po meni je to najgora stvar. Sad, izbor je vaš. Da li ćete regularno sa svim peripetijama oko zakazivanja, čekanja, eventualnog gubitka osmeha na licu osoblja, ili ćete ići da vas sačekaju osmeha. Dobra, da li je, izvinite, da li je teško da taj osmeh bude i gore, ili ima nekog nezadovoljstva, ovaj nezadovoljan platom, ovaj nezadovoljan, maltretira ga uslovno načelnik, direktor ga... Mrko pogledao, napisao prijavu i tako dalje. To stoji. Pazite, ja u principu nemam takvu ambulantu i nemam toliki pritisak od pacijenata za preglede, ali pretpostavljam da kolege koje drže ambulantu i kojima se ubacuju pacijenti, ubacuju, to je pod navodnicima, dakle, sa spiska kojih, recimo, ne znam, treba da bude... Pazite, merilo do skore je bilo po pacijentu 10 minuta ili 11. A ako ste vi u zimskom periodu pa imate malo više odeće, vama treba, jeli, od brzine i od bolesti, tajming neki pristojan. Može se desiti da ste već potrošili svoje vreme na skidanje, jeli. Gde je tu pregled? Pa ako lekaru ubaci, neko ubaci, ko može da ubaci još 10 na pregled, onda je to već znate šta me još... Da, samo me podsjetite kako se ono zove. Ja sam radio to intervjuje. Recimo, jedna doktorka, mogu i da kažem ko, imala preko 1000 pregleda. Ovaj drugi imao 300 pregleda. Razlika u plati je bila 2, 3, 4, 5000, ne više. E sad, šta je važno? Kvalitet, kvantitet. Tako je. Mislim, pazite, vi imate... Kako se zvaše to? Neko je to izmislio? Ja, recimo, meni bilo... Merilo, merilo. Nije bitno. Vi imate i kod nas u operativi da ljudi dijagnostičke procedure sasvim regularno podvode pod operaciju, jer za Boga spuštaju pacijente i onda, ne znam, anestezija tu nešto glumi, daje se lokal i tako dalje. I vi to prikazujete kao operativni rad, bez i malo stida i srama. Zašto? Zato što vam to neko omogućava, zakon, ne znam, nijako.
i prikazujete da imate 300 operacija, u stvari imate 4-5. Pričamo o pravim operacijama, ne o dijagnostičkom. A ko to dozvoli? Moji doktori i nisu moji doktori. Ovima mogu da dozvolim to i to. Ovima neću dozvoliti i ovi su... Pazite, sve što nije definisano strogo, vi igrate oko toga. To je bar opšte poznato, ne mora da bude zdravstvo.